Treća javna rasprava o nacrtu zakona o elektronskim medijima održana je u Beogradu 21. oktobra 2013. godine. Za razliku od prethodno održane rasprave u Kragujevcu, ovoga puta su predstavnici lokalnih medija, udruženja novinara i kablovskih operatera dali mnogo više konkretnih predloga kako bi se nacrt ovog zakona poboljšao. Čak njih 42 se javilo za reč, pri čemu je nekoliko pitanja posebno privuklo njihovu pažnju. Najdominantnija tema ticala se zakonskih odredbi o regulatornom telu za elektronske medije, njegove uloge, nadležnosti i organizacije. U članu 22 alineji 1 kaže ovako: regulator donosi strategiju razvoja audio i audiovizualnih medijskih usluga u Republici Srbiji uz saglasnost vlade. Ja neću da ulazim u to, zbog čega je 2002. godine, kada je rađen zakon o radiodifuziji, vlada prenela ili poverila svoju nadležnost regulatoru, zašto, evo ovako, ako sme kao građanin da primetim, nema pravo, jer zna se ko donosi strateška dokumenta, pretpostavljam izvršna vlast, a ne regulator. Moram da kažem i sledeće. Čitajući zakon u članu 22, sada regulator, a nekad RRA, je neko ko je zadužen da pravi strategiju i od njega praktično zavisi kako će izgledati medijska slika Srbije. Međutim, meni se čini da to je samo deklarativno, jer zapravo RRA može da kontroliše, vrši nadzor i na neki način utiče, ne mislim da određuje šta će se raditi, ali dakle da da jednu liniju i strategiju u kom pravcu treba da idu mediji, se odnosi samo na one emitere kojima on izdaje dozvolu. Najveća zamerka po meni zakonu što je on izrazito restriktivan. Ako dobro pogledate, na svakoj stranici u bar 2-3 člana piše pružilac medijskih usluga ne sme, zabranjuje se i tako dalje. Mislim da je suština zakona, svakog zakona, pa i ovog, pre svega kroz aktivnost tog regulatora, da bude afirmativan, a ne da bude restriktivan i da zabranjuje. Ono što je sa druge strane jako problematično jeste pitanje kako se odnosno finansiranje nezavisnog regulatora tretira u ovom zakonu. Naime, član koji govori o finansiranju je član 38 i on kaže da se agencija finansira iz sopstvenih, da kažemo, prihoda koji predstavljaju mahom prihod od naknade za emitovanje, s tim što se višak prihoda nad rashodima opredeljuje da bude da ide u budžet regulatora za sledeću godinu. Mi smatramo da to nije dobro rešenje zato što sam regulator nije profitna organizacija, on ne može da ima profit, a svi troškovi koje on ima su troškovi regulacije. Kad se, dakle, sve to kumulativno vidi, vi vidite da mi sada idemo ka tome da imamo jedno dosta birokratsko telo koje u suštini svoga konstituisanja odstupa od onoga što je ideja regulatornog tela. Učesnici javne rasprave kritikovali su i članove zakona koji regulatoru omogućavaju kontrolu nad internet izdanjima, kao i da je definicija elektronskog izdanja nejasna. Tačka 17 objašnjava pojam elektronskog izdanja. Da se razumemo. Ja sam profesor matematike i računarstva. Moj naziv u studiju B je inženjer računarskog sistema i apsolutno ne razumem šta znači elektronsko izdanje, po ovome što ste vi napisali. A šta je ono što me zbunjuje? Znači, vi ste uveli tu pojam elektronske publikacije, koja nije elektronsko izdanje. Da li biste mogli da objasnite šta je onda to? Šta je elektronsko izdanje? Nekako nam se čini da ovo elektronsko izdanje koje je već pomenuto je dosta široko i da samim tim može omogućiti da se primjena ovog zakona vrši na čitav niz, da kažemo, internet izdanja koja ne bi trebala da budu obuhvaćena ovim zakonom. Sam predmet zakona je regulisan članom 1 i on treba negde da ostane u polju audio i audiovizualnih medijskih usluga, tako da treba se tu osvrnuti na direktivu Evropske unije o audiovizualnim medijskim servisima i treba pokušati prilagoditi ovu definiciju elektronskog
izdanja njoj. Mi stoga predlažemo da elektronska izdanja predstavljaju uređivački oblikovane internet stranice elektronskih medija koje pružaju audiovizualne medijske usluge u skladu sa ovim zakonom, a ne predstavljaju aktivnosti koje nisu ekonomske i koje nisu u konkurenciji sa audiovizualnim medijskim uslugama poput privatnih sajtova i usluga koje se sastoje od pružanja ili distribucije audiovizualnih sadržaja koje stvaraju privatni korisnici za potrebe deljenja i razmene u okviru interesnih zajednica. Kada je reč o tome kome regulator ne može izdati dozvolu za emitovanje, učesnici su najviše reagovali na izuzetak od ovog pravila, odnosno na mogućnost da univerziteti, čiji je osnivač Republika Srbija ili autonomna pokrajina, mogu dobiti dozvolu ukoliko je reč o obuci studenta. Član 72.2 kaže, pružalac medijske usluge civilnog sektora može biti udruženje, univerzitet, zadužbina, fondacija, crkva i verska zajednica. A onda u članu 80 se kaže da imalac dozvole ne može da bude univerzitet, ali samo pod uslovom da je dozvolu tražio za obuku studenta. Znači, ako je univerzitet osnovao svoju televiziju i hoće da se bavi televizijom, na primjer da ima edukativne sadržaje, a ne samo zarad vežbe studenta, onda on može da ima svoju televiziju i šta kaže? Kaže da se ovakve televizije mogu finansirati iz donacija, priloga građana, sponzorstva i drugih izvora prihoda. Znači, može da ima reklame. Potpuno je po meni neverovatno da univerzitet može da ima lokalnu i regionalnu televiziju, a da se to pravo ograniči jedinicama lokalne samouprave. Takođe, ovde već iznesene primedbe na to ko sve može dobiti dozvole za emitovanje iz civilnog sektora, pre svega davanje takvih dozvola univerzitetima mislim da je krajnje sporno, potpuno ne stoji razlog koji je naveden u zakonu da je to radi obuke studenta. Obuka studenta za bilo koju medijsku profesiju može potpuno i savršeno da se izvrši i bez dozvole za emitovanje. U odnosu na javnu raspravu održanu u Kragujevcu, u Beogradu je bilo više reči o nacrtu zakona u kontekstu procesa digitalizacije. S obzirom da se nalazimo u procesu digitalizacije i o tome smo na više puta govorili, potrebno je da se definiše način, da kažemo, će biti nacionalni emiteri, regionalni emiteri, šta će biti sa lokalnim televizijskim stanicama. Na određen način to mora zakonom da se definiše da ne bi imali taj problem. Mislim da ovo pitanje prelaska na digitalno emitovanje mora još jednom dobro da se razmotri i da se uskladi sa zakonom o elektronskim komunikacijama i sa drugim aktima koji to pitanje rešavaju tehnički. Ali moramo znati šta su želje i šta su namere lokalnih emitera, šta su njihove potrebe da bismo u tom smislu mogli da omogućimo i njima prelazak na digitalno emitovanje. Govorit ću o članu 109. Dve tačke. Jedna je vertikalna integracija. Dok neki proizvođači medija sadržaja imaju pravo da imaju vlasništvo u dva informativna programa ili sadržaja, operateri nemaju pravo da imaju ni jedan. Ja razumem zašto pravno te dve stvari treba da se razdvoje. Zato što bih hteli da vidimo transparentnost plaćanja, odnosa, ravnopravnost prema drugim operaterima ili proizvođačima sadržaja, ali ne razumem zašto vlasnički moraju da se razdvoje. Sa druge strane, govorimo i jedno veoma važno, pogotovo iz lokalne medije ko dolazi iz te područje, govorimo prelazak od analoga na digitalni. Veoma važno regulator ili neke agencije koje može da se preuzme na sebe, pogotovo za obezbeđenje opremu koje treba da se obezbedi svaka lokalna televizija za prelazak od analoga na digitalni, dobro bi bio to da se preuzme na sebe kao obezbeđenje opremu kao jedan kontingent i verovatno će da bude mnogo jeftiniji za svi lokalni mediju nego ukoliko oni to počne da se obezbedi sam kako se nalazi. Jedna od tema javne rasprave bila je i na koji način nacrt ovog zakona utiče na radioemitere.
ta neravnopravna utakmica na tržištu je poprilično doprinela finansijskom uništavanju radija, pogotovo radija na lokalu. I RAB Srbija je već odavno predlagala privatizacije, ali na takav način da zaposleni u tim radiostanicama imaju prvenstvo u otkupu. Mi čak imamo jedan model koji smo dostavili i pismeno, a eto i primer, jedna od članica RAB Srbija, Srbobran, je upravo takvu vrstu privatizacije izvršila. Donošenjem ovog novog zakona još jedna nepravda će biti ispravljena. Naime, onih čuvenih 6 minuta koji su dozvoljeni sada komercijalnim radiostanicama za reklamu biće produženo na 12. Pred sam kraj rasprave, između ostalog, bilo je reči i o uslovima u kojima je nacrt zakona pisan, odnosno kada je i zbog čega došlo do promene radne grupe angažovane na pisanju ovog zakona. Evo već je 9 meseci kako je vlada izmenila svoj poslovnik i u njega izričito ugradila odredbu da se u javnu raspravu mora izaći sa informacijom ko je izradio nacrt zakona koji se iznosi na javnu raspravu, koji su to članovi radne grupe. Mi danas to nismo čuli. Mi smo na jedan francuski manir čuli i od gospođe Predić i od gospodina Mirkovića da se spominje radna grupa, ali ako ćemo neku predistoriju ovoga teksta koji smo svi imali prilike da pročitamo, onda bi valjalo reći da je pred nama tekst koji je delimično već bio napisan 2009. godine, kada je u okviru Ministarstva za kulturu bila formirana radna grupa koja je neslavno završila jer ona svoj zadatak nije mogla da uradi iz moralnih razloga, budući da je iza zida prostorije u kojoj ona radila Ministarstvo na svoju ruku sačinilo tekst upravo nacrta zakona koje je trebala ta radna grupa da uradi i mi smo tada svi okrenuli leđa ministarstvu. Potom smo još više od godinu dana radili kao jedna radna grupa uz podršku OEBS-a. Dakle, isti ovaj tekst koji je pred nama, mislim, istu materiju. Neću ponavljati možda sem jedne stvari, ono što je rekao profesor Vodinelić, jer to sve stoji. Dakle, nama se evo dogodilo ne prvi put, nažalost, da se formira jedna radna grupa u koju se ima poverenje da treba da napravi jedan ovakav zakon i da uđe u taj važan i ne baš jednostavan posao redefinicije zakonske regulative, ali onda u momentu kada je neko iz vrhova vlasti smatrao da jedno drugo rešenje treba da bude upisano u zakon, to je bio otprilike trenutak, možda ne jedini, možda ne najvažniji, ali ipak trenutak koji je doveo do toga da se ova radna grupa praktično raspadne, jer nije htela da stoji iza tog stava koji je došao, a to je onaj poznati stav da javni servisi treba da se finansiraju iz budžeta, a niko iz radne grupe nije bio spreman da razrađuje tu opciju. Sledeća javna rasprava o zakonu o medijskim javnim servisima biće održana u Beogradu 23. oktobra 2013.